Ali čudo. 125 cm sa 65. Jasno je da samo prema vremenskoj prognozi ova nedelja neće ličiti na prošlu. Olujno nevreme bilo je tako snažno da njegovi tragovi u pojedinim delovima prestonice još deluju zastrašujuće. Vetar je oslabio, ali ko ovde smije da tvrdi da se još nešto neće obrušiti? Iako sada liče jedan na drugu, ove ogoljene višespratnice kojima nedostaju delovi fasada i izolacije nalaze se u različitim delovima grada i nisu jedine s takvom štetom. Stanovnici 15. spratnice sa Vidikovačkog venca traže da se nadležne službe još jednom vrate. Evo vidite, ovde traku su stavili i nešto kao obezbedili, međutim vetar je tu traku sklonio, delovi zgrade i dalje otpadaju, ovuda prolaze deca, tu je osnovna škola, tu je obdanište. Mislim, treba neko da nastrada pa da se desi da neko nešto učini po ovom pitanju. Posle one hitne, novu reakciju komunalnih službi traže i stanovnici ulice Pante Srećkovića na Zvezdari, gde je Košava prvo oduvala sportski balon, a onda crvenu šljaku s teniskog terena raznala po čitavom kraju. Prethodnih dana stradali su i krovovi, i ne samo krovovi, na 8 škola i jednoj predškolskoj ustanovi. Većina oštećenja je sanirana, dovoljno da se deca vrate na nastavu. Procenjeno je da je škola bezbedna. Od graditelja firme koja je pravila školu dobili smo uverenje da je sve bezbedno i da decu možemo da vratimo u školu, i tako smo i postupili. Svaka od gradskih komunalnih službi izbrojala je preko 100 izlazaka na teren. Otkinute grane, srušeni semafori, kontejneri pomereni na sred ulice, odvaljene metalne konstrukcije sa objekata koji se grade. Sve je to samo tokom vikenda prijavljeno na broj telefona 1985. U operativnom centru je bilo preko 500 dojava građana o različitih situacijama. Gledali smo na te situacije, pošaljemo specijalizovane službe ili nadležne službe koje su u što kraćem vremenskom periodu gledali da reše sve te probleme. Tako da mislim da smo uradili posao onako kako treba. Još će biti posla na saniranju ukupne štete koja nije procenjena, ali komunalnim službama bi sada, kada je sve prošlo, trebalo da bude lakše. Kažu da se ove zime u Beogradu neće ponoviti slično nevreme.